Pozdrav svima. Ovog jutra smo poranili da bismo posetili međunarodnu izložbu mačaka koju organizuje TIKA. Nisam siguran koja je ovo izložba po redu. Održava se svake godine, ima ih bar 5-6 sigurno. Uglavnom se održava krajem februara ili početkom marta. Ono što znam je da trenutno se izlaže preko 100 mačaka iz raznih zemalja, tako da ćemo uskoro da odemo i da vidimo kako to izgleda. Evo, hvala. Ne, jako umiljata. Da, da. Pa ti hoćeš napolje, pa ne može. Još malo. Six, 1017, 1018. Please come to ring number 4. Molim se vas i gledati mačak od broja 116 do 118, dođe u ring broj 4. Ja ću i da pušim. Ajde, ispoziraj malo. Jel? A nisam ja ništa njima davala, ni da pio, ni injekcije, samo te ove kapi u oči. I od toga bi mi bilo bolje. Apsolutno, da. Probajte onda se ovdje. A ti? Malo da šetam ili dvojčica, ona ide za nama. A da kažem, ona ovde, a tamo kraj se još ne vidi se kraj. Isto tako. A zato te... Ti si i ne vidiš koliko si crna. Mau? Sphinx. Evo jedno zajedničko kupanje. Koliki si ti macan? Thank you.
Ajde, još malo pa je gotovo. Moro maca. Jest. Evo, moj favorit ova maca. Ima najdivniji karakter ovdje. Dođi, maca. Ja mislim da nam je ona gost iz Rusije. Koliko mu je glava? Ne, to mislim, kada bude ovaj Maračić? Sad nema neka godina. Znači, 3 mjeseca... Maca je kao kuće. Ja bio timo. Ja sam odvojeni. Ring broj. Šta je bilo? Main coon. Hey. Let's go for the owner number 62 touring. Ja prodajete šta, Royal? Prodajete samo izložbeni prostor. Da, al dođi. Gdje si glumiti? Nemo prezlata, prvo. Baci sap. Baci, ajde ovako. Ajde. Da, baci, baci ovako, ajde. Kakav si lik. Joj, ludačo. Ma, ajde, baci šapu. Ajde, ajde. Ne znam. Treba mi nešto i nervično. Ja sam se zapadio za to. Jer se tako brnje kaže. Šta ti pozbiti? Ne, ovo. Ćao, mato. Kako se zove? Vincent. Prelepo si. I to bi bilo to, ljudi. Ja se nadam da sam snimio što više različitih vrsti, jer je problem stalno ih izloči iz kaveza zato što idu na takmičenje. Ipak je ovo izložba. Ako vam se svidelo, lajkujte. Ako biste još ovog da gledate, subscribe-ujte se, bit će još materijala. Pozdrav svima. Tako je, a fotografi su moje.